Youtuberi, i evo kako ova Imlekova reklama izgleda. Ajde da okrenemo iza, ona se samo zakači gde su cene. Kao što ste vidjeli u supermarketima, evo, znači imamo bateriju, dve baterije od 1,5 V alkalne, mora biti alkalne, ona je čak istrošena, ja mislim da ima oko 1,35 V svaka, to je nešto 1,2,8 V ni toliko. Kad pomerimo ovu traku, evo vidimo šta se nalazi, ništa specijalno, samo jedno integralno kolo, DIP 8 formata, i evo imamo input, ground, znači plus minus, što je iskorišćeno, i treći pin što je output. Ima nešto da li mogu da zoomiram, eto, to je to. A ovo je no connection, ova ostalo 4 pina, i evo ide direktno na LED diode koje su paralelno povezane. I eto, to je sva mudrost, znači ništa drugo, praktično tu ništa ne povećava napon, samo je klasičan prekidač. Šta se nalazi unutar tog integralnog kola ne znam, jer ne mogu da vidim natpis, evo čak i ako zoomiram, pošto su da li oni namerno to ogrebali da se ne vidi, zato da se ne bi kopiralo, da se ne bi našlo online, ili šta već. I eto, to je sva mudrost, eto, to je to. Eto, vidjet ćete i šemu kako to izgleda na kraju videa. Eto, hvala na pažnji i doviđenja.